Ja mislim da u suštini treba imati dobre odnose i sa istokom i sa zapadom, ali nisam sigurna da je Srbija zaista u svakom trenutku pouzdan partner, makoliko se predsednik Vučić iz petnih žila trudio da ubedi recimo Nemačku i Francusku da joj je pouzdan partner. Kažem, nemam ja ništa protiv dobrih odnosa i sa istokom i sa zapadom, ali često primećujem nedoslednost, protivrečnost i mogla bih da kažem prećutkivanje u našem spoljnopolitičkom kursu. Recimo, mi smo se nedavno pridružili sankcijama Evropske unije protiv Belorusije, a naše vlasti o tome ćute i mi ne znamo šta će u praksi da bude primenjeno i da stvar bude još zanimljivija, da ne kažem čudnija. U istoj toj sedmici kada je Evropska unija saopštila da smo mi zvanično prihvatili takvu odluku, naš ministar odbrane Nebojša Stefanović se susreo u Moskvi sa beloruskim ministrom odbrane. Ja mislim da je to hod po veoma istaljenoj žici, imajući u vidu izrazito rivalske odnose između istoka i zapada, odnosno pre svega između Sjedinjenih Američkih Država sa jedne strane i Rusije sa druge. Tako da u nekim trenucima Srbiji to donekle polazi za rukom. Dakle, ona neki korak mali na toj žici ipak napravi, a ne padne, da kažem, u neki politički ambis. Recimo, to smo videli na primjeru vakcina. Zaista je to balansiranje između istoka i zapada nama donelo isporuke vakcina, kojih smo većinu naravno platili, i sa istoka i sa zapada, i kineskih, i ruskih, i američkih, ali ja nisam sigurna da je to drživo na neki duži rok. Prva asocijacija na reč Evropska unija mi je sve više onaj naziv romana i filma Veritba je dugo trajala. Meni je to proces koji predugo traje i ja ne vidim tu iskrenost ni kada je reč o državama kandidatima, uključujući Srbiju, jer države kandidati da su hteli, odavno bi ispunili mnoge obaveze, naročito one iz domena koji se rogobatno naziva vladavina prava, koji u praksi treba da dovede zaista do boljeg života svih nas građana, ali ja podjednaku dozu neiskrenosti vidim i u Evropskoj uniji, koja ne da je umorna, nego čini mi se da je preumorna od dosadašnjih proširenja i izmorena je mnogim krizama, od ekonomske preko migrantske do sada aktuelne COVID krize, tako da je meni tu mnogo neiskrenosti i na strani Brisela i na strani država kandidata, uključujući našu. Ja situaciju u regionu ne mogu da gledam u nekim crno-belim terminima. Meni je tu mnogo nijansi sive, više od 50 nijansi, zato što tačno je da naši zvaničnici često daju zapaljive izjave i da provociraju susede, da im to nije potrebno i da je to je naročito primetno u tim izbornim ciklusima. Kod nas su izbori česti i kao da večito traju, ali istu tendenciju ja vidim i u državama regiona, uključujući Hrvatsku, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, Albaniju. Tako da, jeste, Srbija je najvažnija, ali kažem, nije ona tu jedini igrač ni kada je reč o nekim dobrim tekovinama, a ni kada je reč o onom lošem i onome što koči regionalnu saradnju, za koju se navodno svi deklarativno zalažu.